Ovako. Uzmemo i bebani. Uviđa pada kiša. Dađi bebo. Vidimo nešto lepo. Neće se vidimo godinu dana. Čekaj, beži, stani. Budi miran, stani. Šiki, miran, ajde. Evo ti ovdje. Drži. Evo ti ovo. Drži. Evo i ti, evo ova, može, tebi. Evo ti malo čajna. Ej, šiki, zajebi. Evo, stani, ne može i kobasicu uzmeš. Evo ti tu još. Evo ti još. Evo ti još. Evo ti salama. Beži, ne zabavaj. I evo ti to. Ovo ćemo za drugog. I imaš. Stani. Dođi vamo šiki. Imamo jedno jaje. Ne, puče mi drugo. Jebem. A! E, jebem ti mater. Nema veze. Jedi ti dva jajeta, ajde. Evo može Šiki, jes da pada kiša. Šiki, kaži hvala. Ajde bebo moja. Idemo i to. Jebi ga, neće se vidimo godinu dana što dajemo. Moramo da ih častimo. Jebem ti kišu da ti jebem. Mamom, dođi bebo, nije moj, dođi, dođi, dođi bebo, dođi bebo, evo ti kobasica, dođi vamo, dođi, Hammond, Hammond, dođi, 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 dođi bebo, dođi, ima još, dođi, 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 salamu, bebe govnja, evo ti tu, pa ti si bili što hoćeš, jebi ga, Šiki dobio dva jaja, ti nisi dobio. Daći ti poslije. Ajde. Jeste dobro? Ajde. Daći. Vidjeti moja, bivo moje. Vidjet ćemo se. Za godinu dana. Udi mi dobar, vaši. Ajde, ručki sad. Ajde, bivo moje.